Evo, prvo da izrazim moju ličnu zahvalnost u ime centra, svim prisutnima ovde, svim medijima i posebno gospodinu Čepurinu, ambasadoru, što je odvojio vreme da na ovu bitnu temu za nas kao zemlju, Srbiju, da učestvuje i da da viđenje naše prijateljske zemlje ili saveznice Rusije. Zašto smo danas izabrali ovu temu? Pa postoje, kao što svi vidimo, već duže vreme razni pritisci koji se vrše svuda po svetu. Ono što nas interesuje, pritisci na Srbiju. Imali smo u zadnjem periodu, u proteklom periodu, razne pritiske na Republiku Srpsku, imamo pritiske na Crnu Goru da uđe u NATO, imamo pritiske na Srbiju da prizna Kosovo i razne druge pritiske od takozvanih naših zapadnih prijatelja. Ja bih zato se obratio kratkim uvodnim jednim saopštenjem ili da kažem jednom analizom koja bi rekla da postoje ozbiljne razlike između pravednosti i zakonitosti. I to jeste ključno pitanje spoljne politike i međunarodnih odnosa. Pitanje pravednosti je, kao što znamo, vrlo relativno pitanje. Ono se razlikuje kod različitih nacija, kod različitih država i svako ima svoj pogled na to zavisno od svojih interesa. Na primer, za sve NATO zemlje, zapadne zemlje, bombardovanje Srbije je bilo pravedno. Za nas u svakom slučaju to nije bilo pravedno. Za njih je uđenje Kosova i Metohije, priznavanje Kosova i Metohije i uđenje u Organizaciju Ujedinjenih nacija takođe pravedno, a za nas i sa pozicija nas i naših prijateljskih zemalja to sigurno i svakako nije. Ono što Brisel i Vašington pomisle da je pravedno, oni predstavljaju kao neku opštu pravednost i onda to, nažalost, ispostavljaju kao uslove nama, Srbiji, u ovom slučaju Srbiji. Iz naše perspektive, besmisleno je govoriti o ispunjavanju tih uslova zarad pristupa Evropskoj uniji. Jedna je stvar ucena i pritisak koja postoji da se nešto učini radi članstva u Evropskoj uniji, a drugo je pravednost u svemu tome. Iza svega rečenog se vidi da je jedino relevantno, da je relativno govoriti o pravednosti u međunarodnim odnosima i zbog toga u međunarodnim odnosima je jedino relevantna stvar međunarodno pravo. O pravednosti može da se razgovara samo isključivo u domenu kada se govori o unutrašnjoj politici. Savremeni zapadni svet je, kao što svi znamo i vidimo, svet partnerstva, a ne prijateljstva. Iako oni pokušavaju ponekada da pričaju bajke o tome da su prijatelji sa nekim i da se sve zasniva na prijateljstvima. To svi znamo da nije tako. Mi smo imali iskustvo bivše Jugoslavije kada možemo da postavimo pitanje, a gde su svi prijatelji koje smo imali pred raspada Jugoslavije? Gde su oni prijatelji, govorim, iz zapadnih zemalja i iz zemalja NATO pakta? Takođe, kada su počeli sukobi na Balkanu, na čijoj su strani ti naši prijatelji bili? I oni istorijski, s kojima često volimo da se hvalimo, iz svetskih ratova. Uvek su stajali na stranu koja nije bila srpska, iako nisu bili direktno, a skoro uvek jesu bili direktno protiv srpskih interesa, uglavnom su bili, makar su se pravili da ne vide šta se dešava. O tradicionalnom prijateljstvu može se razgovarati jedino sa nekim zemljama kao što je Rusija, s kojim nas vezuje vera, istorija i naravno, budemo i tu realni, interes kao krov svega toga. Zahvaljujući Rusiji koja je u ovim teškim vremenima ostala u Srbiju, kada su uglavnom svi bili protiv nas, Srbija danas ima spoljnu politiku. Kakvu spoljnu politiku? Kakvu takvu? Znači imamo spoljnu politiku koja nam omogućava da nešto i uradimo. Da, pošto postoji protiv teža Zapadu, Srbija je dobila neki manevarski prostor koji može da koristi, da li će ga iskoristiti, vidjet ćemo. Ali nije nam ni sada, da budemo realni, baš dobro, idealno, ali zamislite da nemamo takvu podršku i da nema Rusije koja podržava nacionalne interese Srbije. Sigurno bi nam bilo mnogo gore i mnogo teže. Na sopstvenom primjeru vidimo da upravo u multilateralnoj saradnji na osnovu ravnopravnosti i međunarodnog prava jeste jedina moguća budućnost svetskog poretka. Jer dominacije i nametanje tuđe volje vodi nekom vidu totalitarizma, globalnog, i na to neće pristati ne Srbija, nego mnoge druge zemlje. Zato danas i pričamo o Srbiji u policentričnim okvirima između dva ključna faktora za našu budućnost, između Rusije i NATO-a. O odnosima sa Rusijom neću nešto se sada obazirati u ovom uvodnom izlaganju. Pretpostavljam da će neki od učesnika više posvetiti pažnju tome. Osvrnuću se vrlo ukratko na NATO pakt. Kada govorimo o NATO paktu, vrlo je teško govoriti bez emocija, ali ako hoćemo da sagledamo realno
stanje i geopolitičku situaciju u kojoj se Srbija nalazi, mi moramo isključiti emocije i reći da zaista mi sa NATO paktom Srbija ima šta da traži od njega. NATO pakt je činjenica od koje zavisi bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji. Takođe od NATO zavisi naoružanje svih naših ili dela naših suseda koji tradicionalno su neprijateljski nastrojeni prema Srbiji. Takođe od NATO zavisi i stabilnost u susednim zemljama kao što smo videli u proteklom periodu, a nažalost zavisi i podrška Kosova u međunarodnim institucijama. Ali budimo realni i govorimo iskreno, NATO malo toga radi, u svemu rečeno malo čini ono što bi trebalo da radi u skladu sa međunarodnim pravom. S druge strane, stalno se od Srbije nešto traži, a za uzvrat se nudi ništa ili neka neizvesna EU budućnost. Alijansa se, i budimo vrlo konkretni prema nama, ponaša kao ucenjivač i ponašat će se sve više tako dokle god bezuslovno nastavimo da neselektivno i da popuštamo na sve ucene koje nam se isporučuju. I sa alijansom, kao i sa bilo kojim ucenjivačem u životu, potrebno je razgovarati. Naravno, ne treba se svađati ako je to moguće, ali svakako ne treba biti prijatelj. I nemoguće je biti prijatelj. To se zove stokholmski sindrom i može biti poguban po onog ko se tako ponaša po taoca, u ovoj situaciji Srbiju. Svet se, kogo god to neko negirao, menja nabolje. Znači, ne postoji više dominanta, jedna sila, jedan hegemon. Zapad ima protivtežu i Srbija ne sme da pristaje da bude talac, jer će nam se desiti ono što smo malo pre rekli. Jedno je sarađivati sa nekim, a drugo je služiti i identifikovati se sa njima. Nekada moramo, i to je činjenica, da popuštamo i pod pritiscima, ali ne smemo dobrovoljno i ne smemo olako da ispunjavamo ono što je za nas evidentno štetno i što svi znamo, čak i kada se ne slažemo sa nekom politikom, znamo šta je za Srbiju štetno. Ne smemo dovoljno raditi na produbljivanju saradnje i izgradnji dodatne institucionalne povezanosti sa alijansom. To nikako ne smemo raditi. To je opasnost za nacionalne interese Srbije, to je opasnost za naš suverenitet i to je opasnost za teritorijalni integritet zemlje. Moramo tražiti, to je činjenica, razne modele saradnje sa NATO, ali ne smemo pristati da nas budemo pokoreni, da nas NATO sile pokore. O tome kako da uspemo, nadam se da će bar malo biti jasnije posle ovog skupa. Nismo mi pretenciozni ovde da tvrdimo da ćemo mi dati sve odgovore, ali nećemo i da pristanemo da nam lažne odgovore daju trenutno po medijima i u javnosti razni NATO lobisti. Na ovom skupu pričamo o srpskom interesu između Rusije i NATO-a. Ali pre nego što sagledamo Srbe i Srbiju između ta dva velika geopolitička centra, ajte prvo da vidimo šta je srpski interes, šta su to vitalni srpski interesi. Prvo, to je očuvanje Republike Srpske, zapadne srpske države i to u dejtonskom formatu, a mnogi pokušavaju danas da je svedu na puku administrativnu jedinicu. Odbrana Republike Srpske za Srbiju mora da bude jednako važna kao i odbrana same Srbije. Drugo, za nas je prioritet odbrana naših pozicija na Kosovu i Metohiji, odbrana severa Kosova da ne dođe pod kontrolu Prištine, sprečavanje daljeg procesa priznanja naše ocepljene pokrajine, njenog ulaska u Ujedinjene nacije i konačno podrška Srbima južno od Ibra. Treće, naš vitalni nacionalni interes je zaštita prava Srba u zemljama regiona. Prvo u Crnoj Gori, gde su Srbi izloženi identitetskom genocidu, gde pokušavaju da ih kao narod eliminišu i asimiliraju, ali takođe i u drugim zemljama regiona gde je naš narod u teškom položaju. Naš vitalni nacionalni interes je da očuvamo nacionalni srpski karakter Srbije. Srbija je po Ustavu matična država srpskog naroda, nacionalna država, ali to stalno probaju da nam promene i obesmisle. Znači, naš nacionalni interes borba od demografije do kulturno-identitetske sfere da Srbija ostane srpska, naravno ne ugrožavajući bilo koga drugog. Naš vitalni interes je da vojno, politički i ekonomski ojačamo, jer samo ako smo jaki, ako smo na svojim nogama, možemo da se borimo i za sve ove druge prioritete, za sve ono što je ključ opstanka naše nacije i našeg državnog prostora. Ajde da vidimo sada kako se te velike sile, odnosno ta dva centra moći, NATO i Rusija, odnose prema našim nacionalnim interesima. Bez emocija, hladno da sagledamo. Da krenemo od NATO. NATO, kad se radi o Kosovu,
znamo dobro, otima nam Kosovo, pokušava da sve srpske pozicije uruši, da čak i sever dovede pod kontrolu Prištine. Ukratko, NATO nastavlja agresiju protiv Srbije započenu 1999. ali sada radi mirnodopskim sredstvima. Kada govorimo o Republici Srpskoj, imali smo nedavno epizodu oko referenduma, oko pokušaja otmice Dana državnosti. Od kad je potpisan Dejtonski mir, NATO radi na njegovom obesmišljavanju, otimaju se ingerencije od Republike Srpske kako bi ona bila svedena na puki administrativni entitet Bosne i Hercegovine. Znači, NATO i tu radi protiv naših interesa, odnosno vodeće NATO sile. Kad se radi o pravima Srba u regionu, pa evo dovoljno je pogledati odnos NATO centara moći prema Crnoj Gori, gde podržavaju režim Mila Đukanovića, iako taj režim na najbrutalniji način krši sve takozvane evropske vrednosti. Srbi su marginalizovani, otima im se jezik, otima im se crkva. Namera je da naš narod, kao što sam već rekao, bude potpuno eliminisan. Ono što je radio Pavelić nožem, danas Milo Đukanović radi na identitetski način, ali isti je cilj, eliminisati Srbe. NATO protiv nas radi i u ekonomskoj sferi, iako se toliko priča o zapadnim investicijama i zapadnoj podršci. Kad god neka investicija treba da dođe iz Rusije, odmah se dignu razni zapadni mediji. Imamo sad priču o ruskom bankaru koji želi da dođe na naše tržište i odmah počinje histerična kampanja protiv ruskog kapitala. Kad god Srbija treba da realizuje nešto što bi je učinilo jačom u vojno-političkoj sferi, odnosno da opremi svoju vojsku, odmah počinje haranga protiv takvih aranžmana. A to nije samo udar na Rusiju, to je udar na Srbiju, jer Srbija uz pomoć tih aranžmana treba da ojača. Znači, gde god smo se dotakli politike NATO prema našim vitalnim interesima, ona je negativna. S druge strane, Rusija u domenu realnih mogućnosti nam pomaže. Kad radi se o Kosovu, Rusija je ključni faktor sprečavanja daljeg priznanja Kosova, odnosno ulaska naše secesionističke pokrajine Ujedinjene nacije. Rusija je ključni faktor u podršci Republici Srpskoj. Nedavno kada smo imali pokušaj uvođenja sankcija Republici Srpskoj, odnosno razne sastanke veća za implementaciju mira, Rusija je bila ta koja se protivila pritiscima na Republiku Srpsku, podržala je referendum i u krajnjoj liniji kada se Dodik sastao sa predsjednikom Putinom, Rusi su nekako bili veći Srbi od mnogih Srba u podršci Republici Srpskoj. Kad se radi o Crnoj Gori, Rusija tu podržava demokratske procese, pravo naroda da sam bira vlast i sam vodi svoju politiku, a nama Srbima je dovoljno da u Crnoj Gori bude demokratija, ne treba nam ništa više. Mi ne teramo nikoga da prihvata naš identitet, mi samo ne damo da nam otimaju identitet i da naš narod zatiru. Znači, Rusija je tu ponovo na liniji naših interesa. Rusija nam ništa ne čini, nažao, kad se radi o nacionalnoj identitetskoj sferi. Ja ne znam da je Rusija ikad ovde probala da izvrši pritisak da Srbi prihvate udžbenike istorije u kojima sami sebe omalovažavaju, a zapadnjaci su to radili. Rusija u ekonomskoj i vojnoj političkoj sferi takođe solidan partner. Znači, Rusija je korektna prema nama i ne vodi svoj rat, neki hladni rat, uslovno rečeno, sa Zapadom preko naših leđa. S nama razvija odnose koliko može, ali nas ne gura u probleme. Kada sve ovo sagledamo, kako se odnose prema našim nacionalnim interesima Rusija i Zapad i koji su ti nacionalni interesi, vrlo lako je zaključiti da nam Zapad zapravo radi o glavi, dok nam je Rusija podrška koliko god to može. Sad, iz svega toga logično bi bilo izvući zaključak da treba da se okrenemo od Zapada i potpuno preorijentišemo na Rusiju, da prekinemo saradnju sa zapadnim zemljama. Međutim, takav zaključak ja ipak ne izvodim, jer geopolitički račun je vrlo surov. U geopolitičkom računu postoje mnogi parametri, a jedan od tih parametra je koliko ko može da vam nanese zla. Mi živimo u zoni dominacije NATO pakta. NATO zemlje mogu velike probleme da nam naprave, od ekonomije do unutrašnje stabilnosti, da ne govorimo o spoljnim pritiscima. U takvim okolnostima, hteli ili ne, mi smo prinuđeni NATO-u da plaćamo neku vrstu reketa, da ispunjavamo neke zahteve, da idemo putem takozvane iznuđene saradnje, da zadovoljavamo NATO prohteve, ali u svemu tome moramo znati šta je crvena linija. Ne smemo preći crvenu liniju, jer saradnja sa NATO-om, balansiranje, popuštanje ima samo smisla ako nešto zaštitimo.
Ne balansira se da bi se odrekli vi sebe. Ne balansira se da bi nekome dali šta vam traži, već da izbegnete veću nesreću i da nasilniku date minimum. Znači, crvena linija za Srbiju mora da bude odbrana tih vitalnih nacionalnih interesa o kojima smo pričali, a sad se nalazimo u trenutku kada Zapad pokušava da nam otme i Trepču i ono malo imovine srpske na Kosovu i Metohiji u institucionalnom smislu, kako bi potpuno sasekao naše pozicije tu. Znači, to ne smemo da prihvatamo, kao i da prihvatamo da se distanciramo od Rusije, jer tako radimo zapravo protiv sebe. A to niko nema pravo da čini. Kad pričamo o balansiranju i odmerenosti, naravno da moramo biti odmereni. Ne smemo gurati prst u oko Zapadu. Guranje prsta u oko Zapadu bilo bi kada bi mi sada hteli, primjera radi, da uđemo u ODKB ili kada bi ohrabrili Republiku Srpsku da se odluči za izlazak iz Bosne i Hercegovine, ali to niko ne radi ni u Beogradu, ni u Banja Luci. A s druge strane nam lažno predstavljaju stvari, pa kažu guranje prsta u oko Zapadu ako sarađujete sa Rusijom ili radite neke stvari koje su dobre i za vas i za Rusiju. Nije tako. To su manipulacije i te manipulacije ne smemo da prihvatimo, jer balansiranje je za Srbe dobro, ono je korisno, mi moramo tražiti modus vivendi sa Zapadom koji nam ne želi dobro realno gledano, ali balansiranje ne sme da bude maska za kapitulaciju, a ako prihvatimo da idemo putem samodestrukcije, da ispunimo sve što od nas traže na način koji je loš za nas, ako pristanemo da se distanciramo od Rusije koja nam je ključni faktor odbrane nacionalnih interesa i podrška, onda smo kapitulirali, a na to nema pravo niko. Вот, мне нравится, ты смотрел одно выражение, которое, так сказать, так красочно это описывает. Так сказать, автор пишет, что как-то неожиданно и быстро НАТО сдулось как пузырь, а Россия воскресла как птица Феникс. Čuo sam jedan izraz koji veoma slikovito prikazuje tu situaciju. Dakle, jedan autor kaže da NATO iznenadno je vrlo brzo se smršalo kao mehur sa rupecom, dok je Rusija uzdigla kao ptica Феникс из пепла. Вот. То есть тут, так сказать, вот в ситуации, которая сегодня сложилась, должно быть ясно, что Россия, об этом неоднократно заявило российское руководство, она готова сотрудничать со всеми, но на равных, без вассалитета. Dakle, ovdje trebalo bi da bude sasvim jasno u ovoj situaciji, jer više puta o tome je izjavljivalo rusko rukovodstvo, da Rusija je spremna da sarađuje apsolutno sa svima, ali na ravnopravnoj osnovi, bez bilo kog vassaliteta. Вот. На основе не американского, а международного права. Na osnovu ne američkog, nego međunarodnog prava. Без двойных стандартов. Bez dvostrukih hašina. Вот. Такой мир позволит обеспечить безопасность и экономическое развитие не отдельным привилегированным, а всем странам. Takav svijet će omogućiti obezbeđenje sigurnosti ne samo za privilegovane pojedinačne zemlje, nego za sve zemlje. Вот. И объективно говоря, в этом заинтересованы подавляющее большинство стран мира, включая Россию и, позволю себе сказать, и Сербiju. I objektivno govoreći, u tome su zainteresovana prosto ogromna većina zemalja sveta. Ja mogu da kažem da je Rusija zainteresovana i dozvolim sebi da kažem da je zainteresovana i Srbija. Вот. Блок НАТО достался миру еще от биполярной эпохи. Это атовизм биполярной системы и холодной войны. Это бесспорный факт. Svet je unasledio blok NATO-a još od bipolarne dobe. To je atavizam bipolarnog sistema i hladnog rata. I to je neosporiva činjenica. Вот. Это был военный кулак против СССР и социалистического мира. СССР не давал ему особенно развернуться, но в период однополярного мира он показал себя. Мы видели Югославию, Ирак, Ливию, Сирию, еще есть множество примеров. Savjetski savez nije joj davao posebno da se aktivizira, ali u period jednopolarnog sveta pokazao je sebi, jer NATO je bio udarna ratna pesnica protiv Sovjetskog saveza i socijalističkog sveta. Vidjeli smo to u Jugoslaviji, Iraku, Libiji, Siriji i tako dalje. Вот. И причем, так сказать, вот такой интересный факт, если возьмем другую сторону, то НАТО был достаточно бесполезно в вопросах защиты своих членов и их интересов. Это мы видели, в частности, и в рамках конфликтов, споров между самими странами НАТО, и в период масштабного и недавнего кризиса беженцев, продолжающегося еще. Pri tome, ako ćemo pogledati drugu stranu, NATO je bio poprilično beskoristan u pitanjima zaštite interesa svojih članica. I to smo vidjeli u okviru sukoba sporova među samim zemljama NATO-a i u period velike krize izbeglica koji još uvijek traje. То есть страшно удобная позиция. С одной стороны, так сказать, мобилизация, скажем,
тех, кто находится в структуре, на решение своих задач, начиная с Югославии, а с другой стороны такая пассивность, когда у стран, партнеров, возникают проблемы. Dakle, to je nevjerovatno strašno udobna pozicija. Sa jedne strane, to je namjera da se mobilizuje sve zemlje članice radi rješavanja nekih svojih zadataka, na primjer ono što smo vidjeli u Jugoslaviji, a sa druge strane, nevjerovatna pasivnost kad se pojavljaju probleme kod onih članica alijansa. Вот, причем и тех проблем, которые были вызваны как раз действиями самого альянса, к чему они призывали, да? Возьмем Афганистан, или возьмем Ирак, или возьмем Ливию, или Сирию, и беженцы, да? Что такое беженцы? Беженцы в Европу – это фактически бумеранг, так сказать, вот этих действий НАТО. A uzgred rečeno, čime su bili izazvane te probleme koje alijansa ne rešava? Problemi su bili izazvane upravo onim akcijama alijansa. Na primjer, ono što smo vidjeli u Afganistanu, u Iraku, u Libiji, u Siriji. Na primjer, onaj problem sa izbjeglicama koje mi sad posmatramo, to je u stvari bumerang od onih akcija koje je ostvarivala alijansa na teritorijama Bliskog istoka. Вот. Здесь как бы те же американцы, они уклоняются от ответственности за это. То есть последствия, но они уклоняются от того, чтобы здесь сотрудничать. Бить они готовы, а вот когда появляется результат, так сказать, этих действий, они здесь от партнерства уходят. I dakle, ovdje Amerikanci bukvalno izbjegaju svoje odgovornosti za ove događaje. Oni spremni recimo da udare nekoga, ali da snose posljedice, da pružaju određenu pomoć i odgovornost, ovdje oni nisu spremni da deluju. И я думаю, что сегодня очень интересное время для политологов. Ja mislim da je sada vrlo interesantno vrijeme za politikologa. Вот сегодня собралось такие выдающиеся совершенно политологи здесь, и я думаю, что когда много проблем, для них больше работы, и есть возможность больше работать, сделать более интересные предложения, размышлять, так сказать, на той сложной ситуации, безусловно, которая сегодня царит и на европейском континенте, и в мире в целом. Ovdje, koliko ja vidim, su se okupili vrlo istaknuti politikolozi. Ja mislim, čim komplikovanije situacije u svijetu jeste, tim više posla vi imate. I više imate mogućnosti za razmišljanje i za iznošenje vaših ideja u vezi toga kakva situacija je sada nastala i vlada kao u Europi, tako i u čitavom svijetu. Вот, я думаю, что сегодня, так сказать, я там пришел не в том, чтобы кого-то в чем-то убеждать. Здесь люди, которые проблему знают во многом лучше меня и могут это сделать гораздо более эмоционально, так сказать. Вот я стараюсь как бы изложить нашу позицию. Ja nisam došao ovdje nekoga u nečemu da ubeđujem, jer ovdje su se okupili ljudi koji znaju ovu situaciju ponekad i više i bolje od mene, ali ja jednostavno sam došao da navedem naš stav, jer ljudi ovdje mogu da ispričaju svoj odnos i emotivnije još. Вот. Но тем более, что Югославия или Сербия, так сказать, они, конечно, пережили трагедию. I još više zbog toga da Jugoslavija i Srbija, oni su preživjeli tragediju. Вот, связанную как раз с действиями НАТО. Уpravo koja je vezana za akcije NATO. Вот, и огромный понесли ущерб и жертвами, и непоправимый экологический ущерб. Oni su dobili ogromnu štetu i zbog žrtava i zbog nepopravljive ekološke štete. Вот, так что здесь, так сказать, НАТО нужно было бы скорее взяться на очистку зараженных территорий, да, что следовало было, на наш взгляд, сделать. Sa naše tačke gledišta, NATO bi trebalo što pre da se pozabavi očišćavanjem zagađenih teritorija. Вот, а не шантажировать, так сказать, всякими выдумками. Nego da ucenjuje svakim izmišljotinama. Вот, и не быть спонсором Косово. I da ne bude sponsor Kosova. Вот, хотя тоже Kosovo, несмотря на такое бурное спонсорство, что-то не очень процветает. Iako to isto Kosova, bez obzira na toliko snažnu podršku sponsorsku, ne baš toliko prosperitetno. Вот, еле-еле выживает. Bukvalno jedva preživljava. Вот, так что, значит, проблема есть, так сказать, но если возьмем какое-то здесь содействие, то как раз Россия занимается очисткой от снарядов НАТО за свои немалые деньги, да?
Problem postoji, ali ako ćemo pogledati na stvarnost, upravo Rusija sad se bavi uklanjanjem mina i munice, eksplozije NATO za svoj poprilično veliki trošak. Вот, так что, скажем, это вопрос, конечно, который является одним из центральных и для нас, и для Сербии. Naravno, to jeste pitanje koje je jedno od centralnih i za nas i za Srbiju. Вот. Здесь, я смотрю, в прессе появляются некоторые спекуляции, вот, но хочу с полной ответственностью сказать, что наши отношения с Сербией сохраняют устойчивое поступательное развитие. Ja vidim da sad ima spinovanje u štampi, ali mogu sa sigurnošću da kažem da naše odnose sa Srbijom nastavljaju održiv i stabilan razvoj. Вот. И я уверен, что так будет и дальше. Вот. А почему? Прежде всего потому, что, скажем, такую политику поддерживает и сербское, и русское население. Ubeđen sam da tako će biti i u buduće. A zbog čega? Zbog toga da takvu politiku podržavaju srpsko i rusko stanovništvo. Вот есть поддержка этой политики в народе, и, скажем, вот это основа того, что она будет развиваться и продолжаться. Dakle, postoje podrška ove politike unutar samog naroda i to je osnov i temelj za to da bi ova politika se razvijela i dalje. Вот. Причем отношения будут развиваться во всех областях, в том числе и в политической области. A uzgled rečeno, odnosi će se razvijeti u svim oblastima, uključujući i političku sferu. Вот. В ближайшие 2 месяца мы увидим целый ряд очень важных политических контактов между Россией и Сербией. U naredne 2 mjeseca vidjet ćemo čitav niz važnih bilateralnih političkih kontakata između Rusije i Srbije. Вот. Буквально через 2 недели в Москву приедет очень важная российская делегация во главе с секретарем Совета Безопасности Николаем Патрушевым. Bukvalno za 2 sedmice u Beograd će stići vrlo važna ruska delegacija na čelu sa sekretarom Savjeta bezbednosti Nikolajem Patruševim. Вот. Это будут полноценные 3-дневные переговоры по всем вопросам, связанным с тематикой, которой занимается Николай Патрушев. To će biti apsolutno 3-dnevni pregovori u punom kapacitetu po svim sferama iz tematike koju se bavi Nikolaj Patrušev. Вот. В начале ноября ожидается заседание межправительственной комиссии по экономическому развитию, которое пройдет в Суздале и которую с российской стороны будет вести вице-премьер Дмитрий Рогозин. Početkom novembra će se održati zasedanje Međuvladinog komiteta bilateralnog za ekonomski razvoj. Ono će se održati u gradu Suzdalju i sa ruske strane ko-predsjednik ovog dela jeste potpredsjednik vlade Dmitrij Rogozin. Вот. А накануне этого в Белграде состоится встреча группы стратегического планирования, в которой с сербской стороны будет проводить министр Горан Кнежевич, вот, который рассмотрит вопросы, так сказать, перспектив двустороннего экономического сотрудничества. A uoči ovog zasedanja u Beogradu će se održati sastanak grupe za strateško planiranje, koje će sprovesti ministar Goran Knježević, koji će se pozabaviti konkretnim pitanjima bilateralnog razvoja ekonomske saradnje. Вот, то есть, скажем, вот эти все вещи, так сказать, они как раз встречи, они должны проработать перспективы нашего дальнейшего сотрудничества и создать базу для встреч на высоком и высшем уровне, в том числе для встречи премьера. Так, в общем-то, всегда и предполагалось. Dakle, sve ove sastanci i zasedanje trebali bi da razrade perspektivu naše saradnje i da obezbede temelj za dalji ekonomski bilateralni razvoj radi pripreme sastanaka na visokom i najvišem nivou, uključujući naravno i posjetu našeg premijera Medvedeva, kako je uvek se i radilo. Вот. А в конце этого 2-месячного периода, в первой половине декабря, сюда приедет с официальным визитом Сергей Лавров. A na kraju ovog 2-mesečnog perioda, bukvalno u prvoj polovini decembra, ovdje će doći u zvaničnu posjetu naš ministar Sergej Lavrov, Вот, которого здесь хорошо знают и знают везде по миру, и на севере, и на юге, и на западе, и на востоке. koga vrlo dobro poznavaju ovdje i poznavaju po čitavom svetu, i na severu, i na jugu, i na zapadu, i na istoku. Вот, поэтому наши отношения продолжают развиваться в соответствии с планами, и здесь все нормально. I onda naši odnosi se nastavljaju da razviju u skladu sa našim planovima i ovdje je apsolutno sve normalno. Вот, и просьба не беспокоиться.
Tako da molim da se ne brinete. Вот. Сохраняется в силу приглашение посетить Сербию Дмитрию Медведеву. Apsolutno je na snazi i poziv da posjete Srbiju za Dmitrija Medvedeva. Вот. Премьеры уже тесно общались год назад в ходе визита в Россию Александра Вучича. Premijeri su već blisko razgovarali i komunicirali pre godinu dana tokom posjete Rusije Aleksandra Vučića. Вот. Между ними установились очень хорошие личные отношения. Između njih bili su uspostavljeni veoma dobri lični odnosi. Вот. Конкретные даты никогда не назначались, никогда не было конкретных дат, которые кто-то, так сказать, ну так, сам придумал. Konkretne datume posjete nisu se utvrđivali, nikad nisu se utvrđivali, to je neko izmišljavao. Вот. Так что никто ничего не откладывает, да? Tako da niko i ništa ne odlaže. Вот. Речь идет о подготовке полноценного визита. Radi se o solidnoj pripremi posjete u punom kapacitetu. Вот. Что касается России и НАТО, то в любом случае у нас никогда не было и нет стремления заработать на доминировании. Što se tiče Rusije i NATO, mi nikad nismo imali želji i nemamo sada da radimo na dominaciji. Вот. И нет желания, скажем, навязать какие-то международные суды, выгодные нам экономические или политические правила. Nemamo želje da nametnemo, na primjer, neke međunarodne sudove, takozvane, korisna za nas ekonomska ili politička pravila. Вот. И здесь у нас, я так могу, как я понимаю, есть полное понимание с Белградом, мы за равноправие. I ovdje, koliko ja mogu da kažem i mogu da razumem, imamo potpuno razumijevanje sa Beogradom. Mi se zalažemo za ravnopravnost. Вот. Мы стремимся к многополярному миру, Mi težimo prema multipolarnom svetu, вот, международному, а не американскому праву, težimo prema međunarodnom, ali ne i američkom pravu, где не было бы двойных стандартов, gde ne bi bilo dvostrukih aršina, где страны бы сохранили суверенитет, gde bi se poštovao suverenitet zemalja, где было бы разнообразие культуры и традиций. gde bi postojala raznolikost kultura i tradicija. Вот. И знаю, что в Сербии, как и в России, I znamo da je u Srbiji, isto kao i u Rusiji, подавляющее большинство за сохранение матрицы народа, уважение христианских и семейных ценностей. И волю народа надо уважать. Надо уважать, даже если кому-то это не нравится на Западе. I znam da je u Srbiji, kao i u Rusiji, ogromna većina jeste za očuvanje matrice naroda, za poštovanje hrišćanskih i porodičnih vrednosti. I volju naroda je potrebno poštovati, čak i ako se to ne sviđa nekome na Zapadu. Вот, то, что я, например, так смотрю, так сказать, здесь как бы приезжают, говорят, такое ощущение менторства, исключительности, превосходства. Вот, я думаю, что, скажем, это такая супер вещь для нации, самоуважения. Jer koliko ja ovdje vidim, neke ljude dolaze ovdje, nastupaju sa takvim osjećajem mentorstva, svoje izuzetnosti, svog prevashodstva. Ali za bilo koju naciju to je izuzetno važna stvar, to je samopoštovanje. Вот кто здесь это наблюдает, то есть такие попытки нас поссорить, они присутствуют постоянно, так сказать. И спасибо, я знаю, многих участников сегодня круглого стола, что они это понимают и делают все, чтобы не позволить это сделать тем, кто попытается нас найти какой-то повод, чтобы нас поссорить, так сказать. Они это видят и это отмечают. Stalno su prisutni pokušaje sa strane da nas posvađuju međusobno. I ja zahvaljujem svim učesnicama ovog okruglog stola da oni vide to, da oni razumeju to i da oni se trude da se suprotstave onim pokušajima i da spreče bilo koji pokušaj da nas posvađuju i da pronađu neki povod radi unošenja razmimoilaženja među nama. Потому что и для России, так сказать, очень важно развиваться, и очень важно наши традиционные дружественные отношения с Сербией сохранять и развивать. И для Сербии, так сказать, то же самое. Это с очень многих точек зрения очень важно. И развиваться экономически в всех других отношениях, и сохранять хорошие братские отношения с Россией. Jer i za Rusiju je vrlo važno da se razvije i da očuvaju tradicionalno prijateljske odnose sa Srbijom. I za Srbiju je apsolutno isto toliko važno da kreće uzlaznim putem, da se razvije i u ekonomskom smislu i održava naše prijateljske odnose. Ono što je vrlo značajno
u vezi pozicije Srbije u odnosu na NATO i Rusiju su faktori koji utiču na to. Znači imamo unutrašnje i spoljašnje faktore. Unutrašnji su i javnost, stavovi javnosti, stavovi političke elite, odnosi političkih aktera. Javnost je recimo kod nas rusofilski orijentisana i usmerena, da kažemo, ka možda ka toj saradnji ka Rusiji u većoj meri nego što je to elite i što su mediji. Ako pratite medije, nećete imati taj utisak, to su mediji uglavnom ili u vlasništvu stranaca ili pod kontrolom stranaca i oni imate čak i u nekim medijima i kampanju protiv Rusije. Znači, osim tih, da kažemo, internih, unutrašnjih političkih faktora, imamo i regionalni faktori koji utiču na poziciju Srbije prema NATO-u. To je znači stanje u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini i status Srba u Crnoj Gori, status Republike Srpske koja je ugrožena. Milorad Dodik je čovek koji je na neki način vratio Republiku Srpsku na međunarodnu mapu i da je neko drugi na njegovom mestu, ja mislim da bi Bosna i Hercegovina već bila u NATO-u. Znači, dosta i to faktor koji utiče. A opet, ako Bosna i Hercegovina uđe u NATO, Srbija će biti pod značajnim pritiskom da uđe u NATO, jer će biti jak argument, evo, srpski narod s one strane drine u NATO paktu, pa nećete vi sad zapravo da delite vaš, da kažemo, narod, da kažem, da jedan deo bude neutralan, jedan deo bude u NATO-u. Slična je situacija s Crnom Gorom. Ulazak Crne Gore u NATO isto bi bio jedna vrsta pritiska na Srbiju. Možda je to na neki način i smisao zapravo procesa ulaska Crne Gore u NATO. Milo Đukanović to shvata kao svoju slamku spasa, da bi sačuvao svoju poziciju, možda i slobodu i svoju vlast. Sad su izbori u Crnoj Gori i prvi put imamo ozbiljne procene da on gubi izbore. Forsiranje, kažem, ulaska Srbije u NATO dovelo do unutrašnjih podela i raskola i do destabilizacije, da kažemo, na političkoj i nacionalnoj sceni. Sa druge strane, ta pozicija balansiranja Srbije između, da kažemo, tog procesa evroatlantske integracije koji je već daleko odmakao. Mi smo zapravo na korak od ulaska u NATO i u nekom procentu mi smo već tu, da kažemo, ako bi govorili procentualno, jednim značajnim procentom i ušli u proces evroatlantskih integracija odavno, pre 10 godina. Srbija treba da zadrži koliko je moguće neutralnu poziciju, bez obzira na sve argumente, da li je to moguće, da li to može bez podrške velikih sila. Vi se morate boriti za neutralnu poziciju da bi sačuvali Srbiju od tih opasnih krajnosti. Opasne krajnosti su ulazak u NATO koji, kao što sam rekao, bi doveo do unutrašnje polarizacije i destabilizacije ili okretanja leđa evroatlantskim integracijama, okretanje, recimo ulazak u priča o ODKB-u, ako bi postala politički cilj neke vlade, onda bi dovela do udara koji bi došao sa zapada, do destabilizacije Srbije, koja je bila finansirana iz inostranstva, nešto slično poput onog što se dešava u Makedoniji. Dakle, tema je NATO, Srbija, ovaj prostor, Rusija. Ambasador je lepo rekao otprilike koje su to bile pozicije pred raspad Varšavskog pakta, rasformiranje Sovjetskog saveza i NATO. Dakle, u razgovorima između Busha i bivšeg predsjednika Sovjetskog saveza Gorbačova bilo je rečeno, zapravo usmeno je bilo obećano Moskvi, da se NATO neće širiti na nove zemlje
koje bi eventualno pristupale Zapadu u političkom smislu, pre svega na zemlje članice Varšavskog pakta. Čak je bila u jedno vreme u opticaju i verzija da ukoliko Gorbačov pristane na ujedinjenje dve nemačke države, da će zapadna Nemačka pristupiti demilitarizaciji. Dakle, a posebno da NATO neće ulaziti nikada na teritoriji bivše DDR. Dakle, pogledajte šta su bila obećanja, a šta je posle usledilo. Naravno, ovi će vam u Vašingtonu, Briselu reći, ali to nikad nije stavljeno na papir. Nema pismenog traga takvim obećanjima. S druge strane, ne samo da je NATO obećavao da neće ući u zemlje bivšeg Varšavskog pakta, nego na kraj pameti nije bilo da u svoj sastav uključi i zemlje bivšeg Sovjetskog saveza. Mislim, pre svega na 3 baltičke države. Dakle, to su sve bila lepa obećanja, od toga se ništa nije ostvarilo. Rusija je dosta dugo vremena verovala NATO-u, pa čak i kad gledate prve 2 godine vladavine samog predsjednika Putina, on je imao vrlo benevolentan stav prema Vašingtonu. Čak je bilo i nekih je bilo i ideja da li bi NATO u svoje članstvo primio i Rusiju. Moja teza jeste da NATO bez Rusije je NATO protiv Rusije. I to je realnost. I to se pokazalo u praksi. Dakle, u smiraj raspada Sovjetskog saveza Gorbačov je rekao Amerikancima jednu sjajnu stvar. Rekao je, šta ćete uraditi kad ostanete bez protivnika? Učinit ćemo vam najgoru stvar na svetu, ostavit ćemo vas bez protivnika. Misleći rasformiranje Varšavskog pakta. To se zaista i dogodilo. Gledajući Hollywood i njegove filmove, vidjeli smo da je NATO, jer Hollywood je zapravo nešto što prethodi američkoj strategiji i vojnoj i političkoj. Posle komunista iz Varšavskog pakta došli su na red Srbija, a posle Srba teroristi. Vidjet ćemo, sad su opet Rusi i Ruska federacija na meti. Dakle, NATO se širio, pri čemu je izišao iz svog koncepta njegovog statuta koji kaže da je NATO odbrambena organizacija koja deluje samo na prostorima zemalja članica. Videli smo da je on nekoliko puta već do sada izišao iz tog prostora, pre svega bombardujući Republiku Srpsku Krajinu, pa onda Republiku Srpsku, pa na kraju 1999. i Saveznu Republiku Jugoslaviju. Dakle, NATO je prekršio svoj statut od odbrambenog vojnog saveza, pretvorio se u jednu vrstu svetskog policajca. Sami sebi prigrebio tu ulogu, čak sa jednom vrstom pretenzije da igra ulogu plavih šlemova. Kad je Kosovo u pitanju, to je problem, gospodo, koji nije rešila ni Kraljevina Srbija, ni Kraljevina Jugoslavija, ni Titova Jugoslavija. Teško je rešiti problem Kosova u jednoj generaciji. Mi u svakom slučaju ne smemo pristati da nam se otima imovina. Kako možemo to da rešimo? Ja mislim da je jedino u ovom trenutku pametno malo zabremzati tu vrstu razgovora i sa albanskom stranom, pa čak i pustiti da vidimo šta će Evropska unija u ovom času uraditi ako ne pristanemo da im poklonimo Telekom, Trepču i ostalo. Da vidimo koji je to repertoar mogućih akcija Evropske unije u odnosu na Srbiju. Republika Srpska neće dati glas za ulazak u NATO sve dok ne vidimo šta će uraditi Srbija. To je jedno, a drugo, u svakom slučaju narod Republike Srpske će ići na referendum po tom pitanju. Pa vi znate kako razmišljaju Srbiju u Republici Srpskoj. Nema šanse da tamo odluče za ulazak u NATO. Mislim da je referendum univerzalni lek za to. Da vidimo šta narod misli, pa nek se narod izjasni. Odnos između te 3 tačke, između NATO pakta, između Srbije i između Rusije, događa se u jednom trenutku kada jasno uočavamo razlike i manje više jednako intenzivno nastupanje nečega što možemo zvati političkim procesom. Političkim procesom uslovno ovde nazivam ono što zapravo i ovde i u svetu modeluju političke elite koje su manje više prozapadne. Pa tako, gledajući procese koji se odvijaju, neko je malo pre rekao da je Srbija veoma blizu samom ulasku u NATO pakt. Dakle, potrebno je da pređe još jednu stepenicu. Sa druge strane,
artikulacija kontraprocesa je zapravo artikulacija onog interesa koji su nacionalni, interesa koji su narodni, koji se polako oblikuju u nekoj vrsti kontraelita širom Evrope. Tako nešto vidimo, čini mi se, u poslednje vreme u Srbiji više nego pre. Ako gledamo kontraproces, a njegova ilustracija može da bude, na primjer, popularnost predsjednika Putina u Srbiji. Srbija ne samo da je daleko od NATO-a, nego je, da se našalim, blizu da postane jedna od jedinica Ruske federacije. Dakle, gledajući odnos procesa i kontraprocesa, gledajući njihove rubne tačke, možemo da dođemo do krajnje suprotstavljenih zaključaka. Oni koji su vodili proces u Srbiji do sada nisu uvažavali stvari koje se događaju u ovom delu koji mi uslovno nazivamo kontraproces. I posebno ih nisu uvažavali kada je bila reč o odnosima između Srbije i Rusije. Drugim rečima, veoma lako su prethodnih godina na zapadu iscrtavane crvene linije koje Srbija ne sme da pređe u svojim odnosima sa Rusijom i, nažalost, Srbija se vrlo često tih crvenih linija pridržavala i u ekonomskoj saradnji, pa i u nekim drugim vidovima saradnje, ali jačanjem tog kontraprocesa mislim da su se te crvene linije pomerale i da su se pomerale u veoma pozitivnom pravcu. Političke elite ovde, birajući u ovom trenutku između ultimatuma i protiv njega, između što bližih odnosa sa Rusijom i protiv njih, zapravo biraju između manjeg ili većeg sukoba sa političkim elitama Zapada, sa političkim elitama globalista i sa pokretima koji se događaju u njihovom sopstvenom narodu. Takvi procesi uvek su se završavali pobedom ovoga što sam ja nazvao kontraproces. Kolika je njihova cena bila, to je drugo pitanje, nekada je umela da bude i vrlo visoka. Tako da, uslovno rečeno, strateški gledano, pred ovim ultimatumima koje smo dobili i koje ćemo, čini mi se, tek dobiti, odgovor mora da bude prilično jasan. Međutim, važno je ono šta sledi iza tog dogovora. Mislim da će biti veoma važno da iza tog dogovora za Srbiju slede još bliži i još bolji odnosi sa Rusijom, a nikako manje intenzivni ili slabiji. Imam utisak da je u tom odnosu sa NATO paktom, kad se pogleda istorijski koji su se sporazumi zaključivali od onog prvog sporazuma, kako je nazvan 2005. godine, koji je izazvao prvu javnu raspravu o tome kako odnos Srbije i NATO pakta, takozvani sporazum o kopnenim linijama komunikacije NATO-a kroz Srbiju i Crnu Goru, pa nakon toga ovaj individualni akcioni plan partnerstva koji je faktički prvi korak ili poslednji stepenik ka članstvu, ostaje samo ne eventualno akcioni plan za članstvo i taj sporazum sa NATO za podršku i nabavku, kako se kaže, za podršku i nabavku o saradnji u oblasti logističke podrške koji je NATO vojnicima, NATO jedinicama od diplomatskog imuniteta do oslobađanja za krivičnu odgovornost dao ogromna prava, to je neka vrsta SOFA sporazuma sa NATO-om. Imam utisak da je odnos sa NATO paktom kretao se između pragmatizma i straha. Gde su granice pragmatizma i gde je taj pragmatizam prestajao u okviru koga se brane nacionalni državni interesi, a gde je počinjao strah, vrlo je teško definisati, ali kada se pogleda činjenica da je Srbija
vojno neutralna država i kad se pogleda stepen saradnje između NATO pakta i svi sporazumi koji su potpisani, a sa druge strane stepen vojne saradnje s Ruskom federacijom ili sa organizacijom dogovora kolektivne bezbednosti, vidi se ozbiljan disbalans, ozbiljna neravnoteža. I postavlja se pitanje da li je to u okviru pragmatične politike radi zaštite državnih nacionalnih interesa ili je u pitanju strah koji je uticao na to da čak i nakon usvajanja rezolucije o vojnoj neutralnosti Srbija napreduje u saradnji sa NATO paktom, a tek prvi sporazum strateški sporazum o strateškoj vojnoj saradnji s Ruskom federacijom je potpisan tek 2013. godine i ugovor o vojnoj saradnji 2014. dok se za to vreme s NATO paktom ta saradnja povećavala sve više i više. Od prezentacijonog dokumenta, otvaranja ambasadora u Briselu, predstavništva u Briselu, do, evo sada, individualnog akcionog plana partnerstva koji podrazumeva obavezu Srbije da vodi aktivnu kampanju za promociju NATO pakta kroz različite institucije u Republici Srbiji. Kada se pogleda kakve su aktivnosti Srbije u saradnji s svim institucijama NATO pakta i kakvi su oblici i stepen saradnje Srbije sa organizacijom dogovora kolektivne bezbednosti, vidjet će se ogromna neravnoteža. Smatram da Srbija treba da unapredi i poveća svoju saradnju sa organizacijom dogovora kolektivne bezbednosti i u toj meri uspostavi ravnopravan odnos. U krajnjoj liniji, organizacija dogovora kolektivne bezbednosti ima i kolektivne snage za brze reagovanje koje su odlukom tog vojnog saveza u prilici da učestvuju u različitim mirovnim operacijama. Pa zašto Srbija ne bi učestvovala u mirovnim operacijama u okviru organizacije dogovora kolektivne bezbednosti kad već učestvuje u mirovnim operacijama koje organizuje Evropska unija? Drugi problem koji se postavlja kada je u pitanju položaj Srbije i NATO pakta jeste namera širenja NATO pakta i dovršetka procesa širenja NATO pakta na prostoru Balkanskog poluostrva. I smatram da je interes Srbije da ni jedna od država u njenom okruženju, tu prvenstveno mislim na Bosnu i Hercegovinu, na Crnu Goru i Makedoniju, ne bude članica NATO pakta. To jest da je interes Srbije da se uspostavi jedna vrsta saradnje između ove 4 zemlje, da one sve ostanu vojno neutralne. Znači vojna neutralnost na prostoru Balkana ove 4 zemlje i time bi Srbija odbila stratešku bezbednosnu pretnju da se sutra kod Brodareva ili u Zvorniku nađu snage NATO pakta. Svoj optimizam, kao i prethodni govornici, zasnivam pre svega na dubokim promenama u globalnim odnosima, pri čemu jasno razaznajemo odlaznu putanju unipolarnog poretka i uzlaznu putanju multipolarnog poretka. Mislim da multipolarni poredak ne znači prihvatanje da kažem, diktata ili nametanja iz više centara umesto jednog, već znači pre svega širenje prostora za nezavisnost i za slobodu odlučivanja. Margina, dakle, slobodnog odlučivanja i Srbije kao male zemlje povećava se sa multipolarizacijom svetskih odnosa. Mislim da je besmisleno danas govoriti šta je Srbija izgubila zato što je navodno prespavala pad Berlinskog zida, ali bilo bi mnogo opasno ako prespava pad unipolarnog poretka. I to je ono što je na direktan ili indirektan način sugerisano u izlaganjima više prethodnika. Dakle, ni ja multipolarizaciju ne shvatam kao završeni čin, već pre svega kao proces, ali nepovratan. I opasnost po svetske odnose vidim u snagama koje bi želele, ako već nije tačna ocena o kraju istorije, da sada zaustave silom, pa i nuklearom, da zaustave hod istorije. Multipolarizacija je istorijska neminovnost. To je reakcija globalnog značaja i globalnog karaktera na politiku dominacije i na politiku diktata, na politiku izgradnje takozvanog novog svetskog poretka u vidu piramide, gde je jedan na čelu piramide, a svi drugi ispod sa određenim kompetencijama u izvršavanju strategije.
Ja bih suždio moje izlaganje i nadovezao se na ovo što je govorio prethodni Ževan Jovanović, Jova Palalić i u izvesnoj meri i Miroslav Lazanski vezano za neutralnost, odnosno stalnu vojnu neutralnost koja je proklamovana rezolucijom o zaštiti suvereniteta, teritorijalnog integriteta i ustavnog poretka od 26. decembra 2007. godina, za koju znamo u kojim okolnostima doneta, da je to bio iznuđen potez Republike Srbije obzirom na propast onih pregovora sa Ahtisarijem, od najave tada otimanja Kosova i cele politike NATO pakta prema Srbiji, odnosno SFRJ, pa posle SRJ, pa Srbiji, Crne Gori i Srbiji od ranih 90. godina, pa u kontinuitetu do današnjih dana. Ta proklamovana vojna neutralnost koja je posle nije ušla u druge zvanične dokumente, znači to na pojedinih ministarstva koji su to nadležni, je kritikovana sa raznih strana i od ovih pobornika NATO pakta, a i od njihovih protivnika nekih koji se pozivaju na različite argumente. Glavni argument jedne i druge strane gde se oni podudaraju je da je vojna neutralnost prevaziđen koncept u 21. veku, da je ona nejasno u međunarodnom pravu definisana i da je ona u konkretnim okolnostima ne primenjuje, odnosno da mi imamo nedovoljnu korist, a veliku štetu, ili na nekim real političkim pokazateljima koji govore da Srbija nije u stanju da sama održi vojnu neutralnost u ovakvoj situaciji, odnosno da su izazovi sa kojima se ona suočava preveliki da bi ona sama mogla to da reaguje. Naravno, oni koji su protivnici NATO pakta kažu da bi Srbija trebala se okrenuti nekim drugim kolektivnim vojnim sporazumima i da tako zatraži, zaštiti svoje vitalne nacionalne interese. Međutim, realnost sada pokazuje, i ja sam dubokog ubeđenja da je vojna neutralnost koja je proklamovana ovom rezolucijom zapravo realno najbolji okvir za zaštitu srpskih nacionalnih interesa u ovoj savremenim okolnostima. Naravno, treba imati u vidu i ovo što je rekao Jova Palalić, da bi to bilo optimalno rešenje da mi u regionu možemo na politički način tako da utičemo, da sprečimo ulazak u vojni savez tipa NATO pakta zbog njegovog delovanja na širem prostoru, ali mislim da je to nije ostvarivo stupanjem u neke druge vojne kolektivne saveze, nego kroz vidove saradnje kojima mi sačuvamo svoju vojnu neutralnost u onim okvirima kako to predviđa međunarodno pravo. A, kažem, kritika ide u tome i u samom načelu na ovaj princip vojne neutralnosti i onda se on kaže da je on nejasan. Potpuno je jasan. Od Huga Grotiusa od 17. veka preko Haške konvencije 1907. godine, pa onog priznanja još 1815. godine švajcarske stalne neutralnosti, šta je vojna neutralnost jedne države, i ona se odnosi naravno na nepovredivost teritorije, na zabranu transporta drugih trupa, provijanata, vojnih sredstava, korišćenja njenih komunikacija ili komunikacionih sredstava za potrebe drugih političkih i vojnih subjekata koji ulaze u vojne sukobe, odnosno uzdržavanje, izbjegavanje uvlačenja u rate sukobe i održavanje spremne svoje sopstvene vojne borbene gotovosti na tom nivou da ona može da zaštiti svoje nacionalne interese. Međutim, postoji jedan argument koji i protivnici vojne neutralnosti iz ovog NATO tabora, ovi koji su protivnici NATO tabora iznose, koji nije bez osnova. Ja bih se na taj segment samo osvrnuo. A to se tiče toga da oni kažu da je dugoročno održiva vojna neutralnost ako vi niste i politički neutralni. I da sam proces Srbije pristupanja Evropskoj uniji u političkom smislu će dovesti Srbiju prije ili kasnije u poziciju da ne može da ostane neutralna zbog toga što Srbija u tom procesu pridruživanja mora da uskladi svoju spoljnu i bezbednosnu politiku sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije. I da je tu jedna kontradiktornost koja zapravo potkopava dugoročno našu vojnu neutralnost i naše vitalne interese. Ja se u izvesnoj meri sa tim slažem, ali se ta stvar mora staviti u real političke kontekste savremene Evrope, savremenih procesa. Gde se zaista, kao što je Cvijanović dobro uočio, dešava taj proces stvaranja kontraelite i protivljenja NATO, u koji je u stvari generator problema regionalnih i panevropskih, mislim na region Zapadnog Balkana i srpski etnički prostor, pa i širi evropski, i da zapravo pristupanje njemu, kao što govore protivnici NATO pakta, zaista Srbija izlaže čitavom nizu pretnji bezbednosti sa kojim Srbija ne bi trebala da bude izložena. Kako sve zvanični Beograd može da reaguje na drske ultimatume da se Telekom Srbije i Trepča, a kasnije verovatno i Gazivode, da oni prenesu pravo u vlasništvo bivših okorelih kriminalaca, narkodilera, terorista i trgovaca ljudskim organima, kako bi ih u narednoj fazi od njih navodno otkupile moćne multinacionalne korporacije sa zapada. U prvom trenutku čuli su se vrlo glasni glasovi koji traže da vlada Srbije hitno raskine Briselski sporazum i proglasi propalim pregovore
sa separatistima iz Prištine. A da Narodna skupština Republike Srbije poništi odluku privremenih organa na Kosovu i Metohiji o otimanju Trepče i proglasi je nelegalnom, budući da ta odluka predstavlja direktno kršenje Ustava Republike Srbije, ali i međunarodnog prava. Dakle, država Srbija morala bi da pruži aktivan otpor daljim pritiscima, ucenama i ultimatumima i da uz pomoć svojih iskrenih saveznika na međunarodnoj sceni spreči ne samo otimanje srpske imovine na Kosovu i Metohiji, već i dalje ponižavanje koje dolazi od najmoćnijih zapadnih sila okupljenih u agresivnom NATO vojnom savezu. Te da odlučno i svim dozvoljenim sredstvima bori se za doslednu primjenu rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. U najgorem slučaju, međutim, Vlada Srbije može da reaguje mlako i neodlučno, marketinški i demagoški, kako bi kod domaće javnosti proizvela utisak da se svom snagom bori za vitalne nacionalne i državne interese, a da drugim okom, ne daj Bože, namiguje prekookeanskom NATO faktoru da se on preterano ne uzbuđuje, jer je sve i onako samo predstava za narod i za glasače. Prvo, šta ideolozi NATO-a danas misle o sebi, odnosno kakav NATO jeste i kakav treba da bude. Drugo pitanje jeste koje su to glavni bezbednosni rizici i izazovi koje su apostrofirane na tom samitu i treće, koje strateške odluke i poteze NATO treba da preduzme da bi odgovorio na te izazove. Evo kratko o ova tri pitanja. Kako glavni ideolozi NATO-a zamišljaju tu alijansu danas i kakvu ulogu joj namenjuju u budućnosti? Nešto je o tome i Lazanski rekao. NATO treba da štiti bezbednost na transatlantskom prostoru, težišno, ali i u svetu uopšte. U Evropi, u Americi, Africi, Aziji, Australiji, na istoku, zapadu, severu, jugu. Dakle, NATO treba da se pozicionira kao globalni, a ne kao regionalni bezbednosni faktor, što je on to do sada bio. Kako bih ja ocenio konačno sve ove mere koje NATO preduzima, raspoređenja vojske, pretnje Rusiji i tako dalje, to je za mene sve propaganda bez ikakvih realnih učinaka, jer 4000 vojnika na Baltiku i u Poljskoj i u Rumuniji ili bilo gdje apsolutno ne bi značilo ništa ako bi Rusija imala nameru da radi to što oni smatraju i čime oni plaše svijet. Dakle, to je propaganda u cilju očuvanja kredibiliteta NATO-a, stvaranje uslova za opstanak, dalji opstanak NATO i protiv logike svjetskih odnosa i što je posebno važno, jačati antirusko raspoloženje u neposrednom ruskom susjedstvu, tu se pre svega misli na Ukrajinu, na Poljsku i na baltičke zemlje. Naime, sa dosta osnova se može govoriti, kao što je pomenuo i gospodin Jovanović, da ima kritike na to kako se u Beogradu shvatao pad Berlinskog zida. Mislim da ne bi bilo dobro da se nakon 10 do 15 godina ponovo konstatuje da u Beogradu se nisu dobro razumeli procesi koji se odvijaju sredinom druge decenije 21. veka. A ti procesi su, ima ih i, rekao bih, klasičnih, standardnih, u suštini i dalje traje u svetu borba za to ko će vladati ili ko će koga ometati da vlada nekim delovima sveta. Hoće li prevladati multipolarizam na jedan miran način i hoćemo li imati svi od toga koristi, kakve će tu uloge dalje imati standardni faktori kao što su SAD i Rusija, odnosno novi kao što su Kina, Islam, gde je tu naravno i Evropska unija. Kako će se odvijati ova suprotnost koje smo svakodnevno svedoci između globalizacije, regionalnih integracija i suverenizacije, odnosno povratka
ka državama. Da li je tačno da će oružani sukobi 21. veka imati civilizacijski karakter i da li će doći do velikog rata, kako se u mnogim medijima najavljuje? Ja lično mislim da neće, pre svega radi tehnološkog faktora postojanja nuklearnog oružja. Mislim da Srbija nema više nikakav luksuz da bude na pogrešnom putu, a da ne bi bila na pogrešnom putu, mislim da je jedna od dobrih načina da se to izbegne kroz utemeljenje jedne realne nacionalne strategije. Moje izlaganje će se ticati spoljno-političkog nastupa Srbije, s obzirom da pripadam grupi istraživača u našoj akademskoj sferi koji tvrde da se mi više ne nalazimo u procesu tranzicije ka multipolarnom poretku, već da živimo već u multipolarnom svetu. Zbog toga sam naslov ovog skupa ili teza pod kojim se on odigrava, mislim da nije baš najsrećnije izabran. Naši nacionalni interesi, srpski interesi, spoljno-politički nastup i geopolitičko pozicioniranje kao takvo su dugoročne kategorije. Srbija svoje vojne odnose sa Rusijom, na primjer, ima od prve decenije 19. veka, od dolaska ovde kneza Rodofinkina koji je naoružavao i obučavao naše oficire. U tom trenutku mnoge države današnjeg NATO nisu postojale čak ni kao geografski pojmovi. Takođe, naš odnos sa NATO-om takođe ne treba sagledavati niti definisati kroz prizmu ruskih interesa ili istovremenih odnosa sa Rusijom. NATO danas u ovom trenutku intenzivno radi na geopolitičkoj izolaciji Srbije, uguravanjem Crne Gore u NATO, destabilizacijom Makedonije, otimanjem Trepče na Kosovu, svim onim procesima koji se odigravaju u Bosni i Hercegovini. I kada govorimo o odnosu NATO-Srbija, mi sve to treba da imamo u vidu bez obzira na ruske interese i ovu drugu prugu prema kojoj bi mi trebali da razvijamo svoje odnose u Rusiji. Sve ovo podsjećam zato što se spoljno-politički nastup i geopolitičko pozicioniranje moraju temeljiti na nekim načelima. Sve ovo ostalo što gledamo u tekućoj politici se tiče, u ruskom jeziku ima jedan termin politehnologija i politehnolozi. Dakle, sve ovo što se tiče tekuće politike je mnogo više politička tehnologija nego dugoročno orijentisanje države.